poštovani slušalci. Zbog velikog interesovanja, znači od onog prošlog klipa u vezi registracije, u današnjem klipu pričamo o osiguranju automobila od u Americi. Insurance, tako se kaže ovdje. Znači ovako, ljudi, kad kupite auto, vi mora da imate insurance. Svako ko ima vozilo, prevozno sredstvo ovdje u Americi, mora da ima insurance za to motorno vozilo. Kad kupite recimo auto nov, ono, odete u neki dealer i nov auto idete da kupite, vi mora obavezno da imate full coverage ili ti ono kod nas što bi se reklo full kasko. Sad ja ne znam da su to isto osiguranje onako po svim tim parametrima, da se apsolutno poklapu, da li je sve isto. Uglavnom, ovdje taj full coverage, što se kaže, pokriva, znači, maksimalno sve po pitanju auta. Pokriva ta oštećenja auta. Ako se, ukoliko se auto ošteti, ukoliko ste u neku saobraćajnu nezgodu, ukoliko je auto otpisan, znači, na total, onaj damage, kako bi se to reklo kod nas. Kad je auto ude su u roj, znači kad je razbijen totalno, nemamo spasa, nema opravke, ništa. Znači tad to osiguranje isplaćuje auto banci. To kao možda izgleda isplaćuje auto vama, ali pošto vi imate dug za taj auto, plaćate mjesečni dug, mjesečnu ratu, onda taj auto se isplaćuje banci. Jer banka je ta koja ima vlasništvo nad vašim automobilom, niste vi. Od onog momenta kad otplatite auto, tad vama banka šalje title, odnosno to kod nas bi bila saobraćajna dozvola, ovdje je to title, i znači, tad ste vi vlasnik tog automobila. Sve dotle vi niste vlasnik tog automobila, nego je vaša banka vlasnik. Druga stvar, isto i kad kupite polovno vozilo, a uzimate ga na otplatu. Znači, potpuno isto. Nema veze, taj auto je, ajde, jeftinije od nova, ali opet da kažemo 10-15 hiljade. Vi potražujete pare od banke i opet banka odobrava taj kredit vama i u tom momentu isto mora da uzmete osiguranje. Čak šta, ovdje prilikom kupovine auta, vi ne možete isterati auto, a da nije pokriveno, znači, sa neko osiguranje, neće da vam prodaju taj auto, nego mora da prijavite auto na osiguranje. Vi, znači, morate da pozovete vaše osiguranje, kontaktirate osiguranje, samo jedan telefonski poziv, a možete da radite online sad i to telefonom. Znači, ulogujete se na vaše osiguranje i dodate auto na osiguranje. Znači, to nije mnogo nešto, ne znam ni ja šta, nešto komplikovano. Samo se tamo stavi informacija o automobilu, znači 2020. godište, Chevrolet, Impala, šta god, Ford F-150 2020. godište, VIN broj, i to je to. I vi dodate taj auto na osiguranje. I tad možete isterati taj auto. Znači, banka neće da rizikuje ništa, apsolutno nula. Da rizikuje za vas. Daje vam pare, shodno, znači, vašem kredit skoru, kakav kredit skor imate, tako će da vas aprovaju. Takvu kreditnu stopu će dobijete, onaj interest rate, ono što bi se reklo ovdje. Uglavnom, svi hoće izvaćare prilikom kupovine auta, znači, to hoće izvaćare na to, mora da obratite to pažnje. Ali dobro, nije to tema, da se vratimo mi na osiguranje. Kako ovdje osiguranje funkcioniše? Koliko košta, vidim, to vas zanima dosta. Ovdje postoje, kako bi se reklo, neka glavna osiguranja, znači velika ta osiguravajuća društva, popularna, poznata, a postoje pored njih dosta i oni sitni posle, znate, koji su uglavnom i problematični. Samo da uzmem jednu kaficu, ljudi, i odmah se vraćam nazad. Mnogi pitaju od vas, kaže, familijo, prešli si na elektronske. Evo, to je to. Brand je Porsche. Tako se zove ovdje.
Evo, vidite kako to izgleda, vidite, to upakovano sve. Inače, cena jedne ove, cena jedne ove električne cigare je $15. Znači, skinemo poklapac. Vidite kako to ljudi upakovalo. Nema zajebanje koja je to pakovanje. Ima razni ukusi. Znači ovo je neki... Kako ga zovu? Luči. Ne znam kakva to voćka. To ovdje samo je ta voćka. Nema tamo kod nas. I to je to. Ovo mi traje otprilike 3 dana, ja bih rekao. 3 dana mi ovo traje. Zavisi koliko vučeš. Deli smo stali, majko. Mnogi ljudi ovdje u Ameriku nemaju osiguranje za auto. I sad, to ovako po zakonu bi trebao da bude prekršaj. Ja ne znam... koje razmere taj prekršaj, verovatno ako ne daj Bože ubijete nekoga, nemate osiguranje, tu vam ne gine, znači nekad ubija od 30 godina pa na gore. To mogu da kažem, a ovako, ovako čukanja ovo po gradu, znate tako te sitne saobraćajke, to malo, to ne znam kako oni to izbjegavaju, znači nekako se svodi na ko ima osiguranje, njemu dobro, onaj koji nema nikom ništa, jajko kući. Da li ti ljudi plate neku kaznu, ako pokrenete neku privatnu tužbu, nešto proti njih, verovatno, ako ne pokrene neku tužbu privatnu, znači kako to funkcioniše sad ovdje, ja vozim auto i rekao me za koje ovako pozadi, ni krivog ni dužnog, i sad mi tu stanemo pored puta, ali imaš osiguranje, nema osiguranje. Dođe policija, pozovemo policiju, jer gospodin dotiče nema osiguranje i sad tu dođe policija, ja ne znam šta, da li njega policija privede, da li ga hapsi, nemam pojma, uglavnom vi od njega uzmete te bilo kakve podatke, daj mi dozvu, daj mi nešto, bilo šta i sad onda može da podnesete privatnu tužbu jedino proti njega, drugo ništa, da vam opravi auto, Bog neće ga opravi. Tako da, ako je neka velika šteta na autu, onda idete kod vaše osiguranje i onda vaše osiguranje to vama pravi. Ukoliko imate full, taj full coverage osiguranje. I naravno, kad vama to osiguranje popravi, oni će onda vama da podignu cenu samog tog vašeg osiguranja. Znači, jer ste imali taj, to oni ovdje kažu claim. Znači, imali ste neku prijavu, kako bi to rekli u nas. Da vozite auto bez osiguranja ovdje, nije baš jednostavno. Ne mora da znači, ako vi nemate osiguranje, da vi možete tu voditi sad kako vam se ćefne. Ovdje, recimo, ukoliko ste te sreće da policajac bude iza vas, tako oni ovdje rade, oni nekad vas prate pozadi, priđe malo bliže da vidi tablicu i onda oni imaju unutra onaj laptop i on i čita svi podaci o tom automobilu i vama naravno koji ste vi, koliko auta imate, sve, čak i ta osiguranja tu njemu pokažu taj izveštaj kad on povuče taj report. I onda on vidi da taj auto, recimo pozadi piše Ford F-150, broj tablice i vidi da taj auto ne postoji, nema ga na osiguranju i on vas zaustavi. Kako se to rešava ovdje, ja ne znam, da li se piše kazna, da li se automatski privodi neko, da li se taj auto sklanja iz saobraćaja, ja stvarno ne znam, ne znam kako ga policajac može pustiti odatle da on ode opet u saobraćaj, a da nema osiguranje. Ja mislim da se ta auta dođe onaj pick-up
onaj bre, pauk, dođe pauk na tovari, to je otera. Tako ja mislim. Vidi vode. Jebem li te us... Jebe mrtiva, maj... Pazi čovjek, ladno me zobiđe s ove strane na semafor. Zobiđam sve strane, dođi ispred mene, koči, daješ mi ga da skrene u neki parking lot. Kao da nije mogao sekundu i po da ide iza mene, da skrene na parking. Kaže posle psuješ. Postoje dve opcije, možete da imate full coverage, da pokrijete kompletno auto. Znači u slučaju krađe, oštećenja, jedno, drugo, grad, ovo, ono, znači sve to pokrivat, sve to osiguranje može da pokrije. Naravno imate tamo stavku po stavku, sad neće da nabrajamo stavku po stavku šta sve može osigurati, ali bukvalno može osigurati od svega, znači šta vam padne napad može osigurati od. Oni će vrlo rado da vam uzmu pare, to njima najmanji problem. Druga varijanta je da uzmete liability osiguranje. Liability je samo, znači ako plaćate samo jedan deo, obavezni deo, a to je onaj ukoliko vi nekom nanesete štetu, da osiguranje, to vaše osiguranje pokrije troškove te štete koje ste vi naneli. U protivnom, ako vi sami nanesete sebi štetu, vozite, tresnete u neko drvo, onda znači to vi snosite sami te troškove, jer niste pokriveni sa taj full coverage, nego imate samo liability. Liability je jeftinji, ja bih rekao, ako bi full coverage bio $100 po autu, da kažemo tako, znači najlakše, liability bi bio $60, znači samo taj liability. To je onako, otprilike. Sad se setio tek gdje smo stali. Napomenuo sam da ovdje postoje neka, kako bi rekli, glavna osiguranja, glavna ta osiguravajuća društva. Ona koja su, znači, na sami vrh, ima njih, pa da kaže možda 7-8 bar od u Illinois, znači ne mogu da pričam sad za celu Ameriku, možda u Kaliforniju ima neka druga osiguravajuća društva, možda na Floridu dole ima druga, u New York druga, ali ovdje u Illinois ja bih rekao možda nekih 6-7 koji su, znači, sami vrh. Jedno od tih su Allstate, Progressive, State Farm, American Family Insurance, i šta ti ja znam, sad da i ne nabrajam, nisam, znači, pravio sad neku listu koji su. I onda ispod njih imate, znači, one brokere koji kupuju, koji rade za procenat, taj, kako da kažem. Ja svako mogu da kažem da uvek ide kod ovih, znači, većih, ovih glavnih tih osiguravajućih društva, da, jer oni ljudi su taj posao godinama. Znači, kad, kako da kažem, manje će da vas oni nekako izvaćare nego ovi sitniji. Cene, evo ja, znači, ja mogu da kažem, to sve zavisi od slučaja do slučaja. Idete online i tamo tražite kvote, znači, za ta osiguranja. Može da tražite, znači, kvotu od koliko god vi hoćete tih osiguravajućih društva, znači od apsolutno svi njih može potražite kvotu, pa ko vam da najbolju cenu. I sad tamo pišete sve vaše podatke, naravno šta oni traže, ime, prezime, broj telefona, onda podaci o autu, šta ti ja znam, znači sve te informacije pišete i oni na osnovu toga tih podatka, koje je auto, koje je godište, koliko start, oni vama daju obračun, znači koliko će vi da, koliko vas košta osiguranje. Uzima se u obzir koliko ste auta imali ovdje u Ameriku, kakav ste vozač, da li ste imali nekad neku saobraćajku, naravno to se gleda najviše, da li ste imali nekad neki taj claim, nešto, da li ste potraživali od nekog osiguranja već prethodno, znači prije nego što ste potražili kvotu od ovih novih osiguranja. I tako te stvari oni gledaju, koliko imate godina, naravno to se gleda. Te kvote mogu da budu, znači da vas iznenade, znači to nisu neke približno sa cene, da ovdje bude za taj auto da bude $150, a ovdje da bude 152, a ovam da bude 149, znači to su cene, tu možu da budu oscilacije po duplo, znači da bude $300, $500 kod jednih, da bude $150 kod drugih, znači to je neverovatno kako to funkcioniše. Verovatno oni idu na kartu
tog pogađanja, znači možda se s njima pogađate, oni vas posle zovu telefonom, pa vam posle oni od tih $500, recimo oni kad vam lupe cenu $500, onda vam oni kao vama čine uslugu, će da spuste ovo, ono, znači mora da budete tu onako da znate, znači da ne upadate ono, kao popac u kotlajku, da ne znate znači ništa o tome i sad tako vas oni venčaju, oni na, idu na tu kartu, znači da vas nađu na neku visoku cenu, pa ako im prođe, prođe, ako ne znate se pogađate, to je to. U mom slučaju, recimo evo ja da kažem ovako iz iskustva, o čemu se radi, znači ovde dete kad dobije dozvolu, ovde deca rano dobiju dozvolu, 17 godine već deca dobiju dozvole, i ovi, ova osiguranja, oni to jedva čekaju, to su im najslađe pare, tu znači deru kožu. Pozovem ostavit da dodam auto, još jedan osiguranje i da dodam dete. Ljudi su mi dali kvotu, znači od $120 ili od $110. Ljudi su mi dali kvotu, znači od $110 na $350. Samo što bi dodao, eto taj, i pazite, to liability stavljam taj auto. Liability za onaj džip, šta on bio ništa, plaćeno s cash, znači nema nikakav payment za njega, ništa, neka otplata. Liability za džipa i da dodam dete, $350. Ja kažem, čekaj bre čoveče, zašto bre $350? Pa nema smisla. Ne, toliko, nema. I ništa, to znači da mora da opet idete da shoppingujete za osiguranje, za drugo osiguranje. I to ide veoma lako, znate, kad nemate vi nikako, kad nemate ništa na taj vaš rekord, nemate nikakve prijave na osiguranja, nemate nikakve tikete, kazne da ste plaćali, znate ono, brza vožnja, crveno svetlo, to, nemate ništa na vaš rekord i oni vas prihvataju, bilo koji će vas primiti, tu vrlo rado, takvi ljudi se traže. I ja pozovem Progressive, Progressive mi da kvotu, ali ne pričam, nisam im rekao ništa za dete, nego sam sat i po s njega pričao u vezi, jer sad prebacujemo sve, znate, i kuću, i dva auta, odnosno ne, tri auta, ali mu ne pričam za dete. Računa stavka po stavka, znači da, šta ima u podrum, na patu sa su pločice, tepih, ma sve, znači svaka stavka, kupatilo kako je, kakvi su krovi, kakav je krov, kakvi su plafoni, kakvi su zidovi, cevke za vodu, struja, apsolutno sve, to po pitanju kući. Za kuću mi da kvotu $70 mesečno, ne, u stvari $700 godišnje, $700 godišnje. I za auta, za ta tri auta, čovjek mi da kvotu $120. $120, $117. Super dobro, rekao evo sad kad smo sve začunali, rekao imam sam još jedno pitanje, imam dete, sad položio pre 3 mjeseca i sad ja njemu kažem ovako, on ne vozi mnogo auto, ne vozi nešto puno auto, ali tako sedne ponekad, uzne tamo od žene, vozi njen auto kao od majke ono. A pa znate ono, kao njemu će da daju neki diskaunt na kontu kakve ocene ima u školu. Dobar student, okej, okay, dobro, on ima dobre ocene u školu, ajde. Ali ništa, to nešto kao to je više onako, samo ajde malo da vas spusti malo krvni pritisak, ništa drugo to ne znači. $250, samo što dodam dete, znači mesečno, pričam za mesečno. Koliko bi to bilo? $250 na godinu dana, to bi bilo $3000 za tri auta, ja, žena i dete na polisu osiguranja. Eto, toliko bilo nama. I pazite, ovo je cena, znači uz pogodbu tvrdu, znači kao ono pijačarska pogodba. Ja kažem, čoveče, to mnogo bre. On kaže, stvarno, toliko ti je kao, nema ništa bolje, 247 dolara, tako nešto bilo. Dobro, ništa, prihvatimo to i eto, sad sam trenutno, znači, u tu cenu. Šta sam ja čuo nakon što sam ja dodao svoje dete na osiguranje? Koliko je to tačno? Ja sam gledao nešto malo da pročitam i mislim da jeste tačno. Ne mora da stavite dete na osiguranje, da zovete sad posebno osiguranje, kaže, evo, hoću da dodam dete na osiguranje. Iako ovaj kaže meni, a kao ti moraš po zakonu dete da staviš na osiguranje.
Zakon kaže da ne mora, jer dete živi s tobom u kući i naravno može da uzne auto, zaslužuje da se vozi, mislim. Ali to osiguranje vama neće da kaže. 99% sam siguran da je to zakon. Ukoliko imate to neko veće osiguranje, niste obavezni posebno da stavljate dete na osiguranje. Može znači da vozi sve do momenta dok nešto ne napravi neki prekršaj. E onda osiguranje će da ga, onda mora da ga stavite na osiguranje. I onda će vama polica da ide gore, da bude skuplja. I eto, znači, to bi bilo to, ljudi, što se tiče osiguranja, tako to funkcioniše ovde. Liability, full coverage i pičite, znači, birajte po želji šta hoćete. Ovde ljudi plaćaju osiguranje, za divno čudo plaćaju full coverage na auta koja ne vrede ni $1000. Plaćaju neki full coverage, što ja to, ja za mene van svake pameti. Nemaju tu oni nikakve troškove, znači vama taj auto da bude u neku saobraćajku malo žešću, osiguranje će vam isplatiti, taj auto će vam da $1000, evo izvoli $1000, toliko ti vredi auto, aj zdravo. Nikom ovde nije ista cena osiguranja, znači nema neka kvota, sad da sam ja recimo u Progressive i ovaj do mene u Progressive i vozimo ista auta i isto godište, i da smo ja i on isto godište, i ma sve da je to isto, neće da nam bude ista cena osiguranja. Znači ovde sve zavisi od slučaja do slučaja, svakom je drugačije. Sa ova veća osiguranja i ova veća osiguravajuća društva, sa njima neće da imate nikakav problem, funkcioniše to dosta dobro. Istog momenta, znači kad nazovete, nema tu šta sad da ja imam nešto tu da se, da mogu sad da pružim prst na nekog, stvarno ne mogu. To bi bilo to iz ovog klipa, eto, ne znam šta bi više mogao da kažem. Ako sam nešto ispustio, će da popravimo dole, pišite u komentar, ostavite komentar, pa će da popravljamo u komentari. Da se zahvalim ovom prilikom svakom ko je poslao recept za kobasice, ću da prepišem svaki recept, znači da slikam, da uznem ime, pa će da probamo sa ovog mog drugara kako to izgleda. Toliko ljudi moji, budite mi pozdravljeni, vidimo se u sljedećem nekom klipu. Pozdrav!